One cure svi na njih skaču. Seda najviše skače na cure. Ko junac. Junac! Sjeti miris buknice, čuli ste da radi ovo dugo Lucifer, faza tata tatira 10 grama dnevno riba vreće preko papira, dok idam kad ću da stanem to nikad slušaj čuješ blok Dillinger i šok skažu objasni neke stvari, ja uradim baš to Pričaj nešto kujo. Neko u klanici vol, predator je najpredaniji, on to predstavlja skroz, dok se probudite svim već je prošlo brzi. Seda je ovo navijenio što je pokazao za Senadu, dotičnu djevojčicu sa bazena. Merim, da. Ajde Zičko, zamerimo jednom. Kako se, da Zičko ne zaboravi, kako se mu prezivaju? Kovačevići. Evo Zičko vozi 160 ovdje, vidiš kako idemo. Mogu ime dati bacam kokoš, desetice što nas vodi negde očiš, večeras radim Kiša bi pala, pastine. Lepo je veselo je koliko hoćeš, šta se dešava u svetu šta hoćeš, i dok idemo kad doćiš, kad doćiš. Doći. Ja. Budi se, sjeti miris buksnice, tehece što udiše, stanje uma tim reguliš, a napiš to što kida zvučike sa manifestom, trudim se da poštuju nas ulice, pa zato kidam i snimam jer kad se cima moja mila vulanira, pokaže svima da šose ima skila da dribla jer moja igra tvojim ušima prija pa traješ još. Lepa sjajna si skroz, zato samo polako kažeš da voliš moj show, a ja znam da je tako imaš prelepe oči, zato kad dođeš nisam još jedan pesnik osuđen da bude u samoći. Nije mi uteha što plaše se uspeha mene, jer mozak ovog putnika ne razmišlja o drugima. Jedeš po jego što se manifestacija, probudi se, život je posljednja destinacija, kraj. Eto ovim puta bi da pozdravim Milana, našeg Micuna i debelog Vepra, to jest Dadeta. I Zičko bi naravno pozdravio svoju djevojku iz Vareša. Pozdravio bi ja svoju djevojku iz Kiseljaka. Ja svoju. I Seda je pozdravio isto svoju djevojku iz Vrbavika. Pa eto, što neće, dijete to želi. Ale Dešlić, trebamo ići. De vrat. Motherfucker. Follow everything I do. Sleeping on me, show me who. Pushing snooze, saying snacky ain't paid dues. Seda, će li će ovo na YouTube? Će li će ovo na YouTube? Hoće. Jel ja snimam kak treba? Znači, brate, vozimo na rezir. Daj nam pusti neku dobru. Vrati himnu, de vrati himnu. Još. Pa je, jedinac sam u majke, to je moja himna. Moja. I ovom bi ja da prilikom pozdravio Lava Manovića. Naupom je kad je ova pjesma krenula. I Riki. Lijepo, ja je prebac. Joj, mi idemo prema Tuzli. Ne dubog da ne igram lopti, a da sam riberi. Ne vidimo riberi da je biberi. Mazda kada je tu izmjerim, ja se i breti. Ma pogledaj što to me taka. Znaš šta, neko se sa mnom lakta. Svome čuti kako onda probaj sad. Kupi sata, moje vreme je došlo. Popit ćemo vas 100%. Popit ćemo vas i taman se vozali Bosnom. Zato da se zna kura je kosmosom. Jeba ću vam i s poslom. Mi ne dolazimo samo crnim gostom. Dileri nas čekaju pod mostom. Idemo po robu za njom, znači robom za nostom. Ne daš mi mirati, ne mirati, ne prozivati. Evo sad će Zičko da prešla i da ovog Seata
Gledaj, prati sad. Već ima 600 megabajta. Sredine. 600 megabajta, nećemo moći čitati 2 dana. Ješ čut. Sve što nemam, ja to nabavim. Si ustaju na noge kada počne show, odradimo turu i to je to, odradimo posao i gotovo. Srce ko Skenderija, kačamo galekija, tu su moji ljudi čiji rekord legija, to je ta strategija, to je to. Treba pust neku film pjesmu našu. Znači kad kažem našu, mislim narodu, jebem u haj.